Vi tačno znate koju da je izaberete, koja je najlascivnija da nekome smeta ili da ga povredi. Ja stojim iza svake svoje izjave. Dobro, izjave se mijenjale, ono, recimo kako je počelo, kako... Ono, dok nismo upoznali likova dobro, recimo, oni blizanci su prvo bili zaista onako... Ono, su više naporni, kasnije su im lično meni postali čak simpatični. I tako dalje, recimo. Nebitno je, sve što smo pričali, svi lepo to znamo. Tako da, ako treba to da se pusti, jer svi lepo znamo šta smo komentarisali. Jer i meni je, te kad sam upoznala Avu, sam shvatila da je prirodna i ja sam taj intervju dala i rekla sam da mi je draga. A šta si mislila o njoj pre, šta si sve govorila? Da, rekla sam to intervju, da sam mislila da je, ne znam, prazna, da je prosto željna slave, popularnosti, da bude stalno u centru pažnje. Bilo mi je žao, zato što čak i plakala i nisam mogla da verujem da je neko toliko željan ljubavi i pažnje. Međutim, shvatila sam da je mlada, nezrela i da je prosto u svom svetu. Znači, devojka koja ima dobro srce i da je potpuno okej. Blagoslivljanka. Kome se ti najviše raduješ od ukućena? Ja se najviše radujem kući velikog brata. Ja sam ovde treći put, ja se ovde osjećam kao kod kuće. Pustite fore, pitate ukućana. A od ukućana, ja s obzirom da nemam slobodu da napadam koga hoću, mislim da je tvoje pitanje suvišno. Saraja? Molim? Isto pitanje za tebe. Kome se ti najviše raduješ? Ko ti se na pogled iz vizure tajnog agenta čini tebi najsimpatičniji? Pa ja sam već rekla da ja to tek mogu da znam onako kad malo njih upoznam i kad provedem bar dva dana u kući, tad ću znati. Okej mi je za sad Boban, zato što već sam rekla, njega sam upoznala na prezentaciji gej kalendara i ono, eto, njega bar spoznajem. I Sidi sam upoznala na snimanju spota nekih 5 dana pred ulazak u kuću. Ko mi je okej u kući? Ti si već imala priliku da osjetiš ukućane izbliza. Da. Ja volim Đuku. Pazite, reality je takav da se da napraviš sebi ljude, da se okružiš njima sa kojima najbolje možeš da provedeš vreme. Tako da, odličnu komunikaciju imam sa Đukom, sa Topićem, sa Petrućijem, sa Nevenom sam super od svih žena. Drago mi je da se Vesna vratila u kuću. A sa kime nemaš? Pa, sa one dve devojčice, Ž i Ž. Bez uvreda, Majo. Pa, devojčica nije uvreda, to je samo... Možda smo uživo. To je samo karakteristika, ja tako opisujem njihovu prirodu. Koju ima prirodu? Daleko su oni od devojčica. To je moje mišljenje, Milić ima pravo na svoje mišljenje. Oni su samo mladi, pa im je... Ne. Seksualni nagon pojačan u glavi i oni su odlični. Ne, bezobrazluk, psovanje i nevaspitanje su zabranjeni svuda i kod svih obrazovanih normalnih ljudi u svim obrazovanim normalnim društvima. Alo, u kući si velikog brata, alo. Ponavljam po drugi put da ovaj šov treba da gledaju i deca. Ako neku sliku treba da šaljemo javnosti, sigurno neka to budu kako god svađe, ali ne sa vulgarnim psovkama, izrazima i upredama. Dobro, čuli smo to. Majo, da li ti sama imaš to svaki put na umu? Tako da nekom, ja nikom nisam rekla, devojčica nije uvredljivo kao fuksa ili drolja. Ja nikome nisam rekla da je ono što bi želela da im kažem, niti želim da sad kažem. Prema tome, devojčica ili ženski hormoni ili debil, to je vrlo blago u odnosu na ono što ja mislim o njima. Potpuno ubeđena u to. Stvar perspektive. Nije stvar perspektive, nego stvar vaspitanja. Saraja, ti si i dalje nekako između mame i tate. Da! I dalje ćutiš. Pa dobro, ja sam, ne razumem, ja uvek ti odgovorim šta god da me pitaš. Evo, reci. Čim mišljenjem se slažeš? Ili ne slažeš? Pa ne slažem se, nisam, ja imam svoje mišljenje. Koje je tvoje mišljenje? Što bi ja morala se slažem. Koje je tvoje mišljenje, Saraja? Pa moje mišljenje je da ja ne želim da sudim nikome da ga ne upoznam. Ja ono što sam videla... Moji komentari su bili, mislim, nisu komentari, već moje je bilo samo onako da me neko zasmeje, neko sam onako u čudu i to je to.
Tako da, rekla sam već, kad nekog upoznam, tek onda ću imati mišljenje. Ovako da formiram mišljenje na osnovu... Dobro, imam naravno od prilike nešto, jer svi smo mogli da vidimo, da, svi smo mogli da vidimo kako se ko ponaša sa kim u tim međuljudskim odnosima, ovaj, neke karakteristike, ali ovako da sad nešto iznosim mišljenje, to moram već da upoznam nekog. Ako ja mogu da kažem... Diplomatski. To sam naučila od tebe. Hvala, Saru. Nešto neko da nauči od velikog brata. Tako, ja sve učim od tebe. Ako ja mogu da kažem ono što si pitao za koje... Ja sam Nevenu preko Twittera upoznao mi se u Twitteru. Kakva nedelja za nama, a mogu samo da pretpostavim kakva nas nedelja očekuje posle svega ovoga. No dobro, sad ćemo se opet uključiti u kuću, dok su članovi VBA u ispovedonici, da malo proćaskam sa našim ukućenima. Baciš namjerno. Dobroveče, ukućeni, se čujemo? Ćao. Molim, bez tih truba dok pričam s našim dragim ukućenima. Evo ovako, čini mi se da su članovi BIA i dalje u ispovedonici. Da, mene zanima konkretno, šta imate da kažete na ovo što se dogodilo i da li je iko od vas i jednog trenutka pretpostavio da se nešto čudno dešava i da vas neko, osim velikog brata, posmatra već 7 dana, sve vreme? Mi smo imali vremena. Ne, mi smo sve vreme mislili da postoji veliki brat i da nas samo on posmatra. Dobro, ne vreme. Naravno, da postoji tim. Naravno da postoji tim, ljudi koji radi. Ja sam znao da su izbori lažirani i pokradeni. A kako si Slavko to znao? Molim te mi reci. Ja znam da je Top nešto posumnjao zato što je njegov listić falio, ali tako? Da, mene pitaš, da, izvini. A čekaj, reci mi Tope, molim te, da li si pomislio na nešto slično ovome što se dogodilo? Ili ti to uopšte nije palo na pamet? Što se tiče izbora? Da neko je zapravo lažirao vaše izbore, jesi pomislio to? Pa ja sam znao da su lažirani, nema tu sad dvora. Ali si mislio da je to neka igra velikog brata, da nije neko... Pa mislio, još sam, ne, ja sam sa oduševljenjem to prihvatio, jer sam ja mislio posle, da kad je izabran Marica za premijera... Tebi je to još čudnije bilo, jel? Ne, ja sam mislio, ja sam čak i rekao, pa ovaj veliki brat je genijalan. On je car. To znamo, da. E, tako da, ovaj, da on zna šta, ko će da bude odlučen pre nego što je ovaj, uopšte do izbora i došlo. Ja sam mislio da on već nam ušao u glavu. Dobro, znači, sve u svemu, vi ste svi nekako mislili da je to neka igra velikog brata. Da. Ajde da pitam, ajde da pitam samo Uroša i Javu. Šta vi mislite, da li su njih troje, Soraja, Milić i Maja, zapravo vama učinili uslugu time što su vas poslali u opoziciju? Pa, meni su učinili uslugu, zato što sam izašla jača nego ikada, tek sam sa Feniks koji se digao iz pepela u ovim uvjetima, a i drugo, dobili smo imunitet, tako da smo pokazali i borbenost, srčanost i bili smo budni cijelu noć, tako da ja ih blagosliljam i šaljem im pusu. E, dobro, evo i publika ovde tebi šalje, Ava, veliki poljubac. Da. Čujemo se i vidimo se malo kasnije. Dobrade! E, ovako, dakle... Završila sam razgovor sa Avom i ne možemo da zanemarimo sva dešavanja u proteklih 7 dana, jer smo oborili svetski rekord. Nikada, ni u jednom velikom bratu u čitavom svetu se nije desilo da se tom brzinom neko dvoje toliko zbliže. Pa upravo zbog toga mi sada gledamo Avinu i Uroševu ljubavnu priču. I am not trying to seduce you. Would you like me to seduce you? Znači ti si Ava Karabatak? Da. Karabatak. On je rekao. Šta je rekao, nisam ga čula. Karabatak. Pa nema veze. Nećemo se ovaj ljutit, nemamo zašto. Pričaš ruski, italijanski, španjolski, njemački. Mogu te ruski naučiti? Šta je njima toliko dosadno, pa se bave menom, kužiš, što ti je? Pa ti si hit sada, čoveč. A jebi ga, znam da će te se spasi kad ode, ali jebi ga. Kako, kad odeš? Pa neće ti tići dobro. Ti znaš. Znam. Ava, s kim ćeš prva? A? Sa nikim neću, volje ljubav. Zar nisi rekao da
rekao novinama da hoćeš, pa zato su ti uveli. Nisu me na zato uveli.